Sutra je treća godišnjica ubistva Olivera Ivanovića, dve istrage, jedna u Beogradu, druga u Prištini, obe bez rezultata. O tom ubistvu porodici Ivanović i Kosovskoj Mitrovici, gde se ubistvo desilo, govori sin pokojnog Olivera Ivanovića. Sa njim je razgovarala moja koleginica Sanja Soverlić. Prošlo je tri godine od ubistva Olivera Ivanovića, ubijen je sa šest kitaca sa leđa u centru Kosovske Mitrovice. Ubice i nalogodavci su očigledno na sigurnom, a gde su, to niko neće da nam kaže, a neko sigurno zna. Ovo ubistvo postalo je i predmet političkih prepucavanja, do te mere toliko surovih da se čak ne brine ni o osećanjima porodice. Gde je i šta radi porodica Ivanović danas, tri godine nakon ubistva, kako se osjećaju, razgovaram sa Nikolom Ivanovićem, sinom ubijenog Olivera. Nikola, dobroveče i hvala ti mnogo što govoriš za N1. Ako se ne varam, ovo je prvi put da govoriš za medij. Prvi put. Možda nije baš prvi, ali da kažemo, retko se pojavljamo u medijima i... Svakako ti hvala što govoriš za N1. Dakle, već sam negde najavila da do te mere je to predmet prepucavanja u ubistvo tvog oca, da nekako se čini da si ne brine o osećanjima porodice. Kako se ti osjećaš danas tri godine nakon što je tvoj otac ubijen? Osjećaj, kako da vam objasnim, beznadežan. Mislim, osjećamo se kao da i nikad neće da se otkrije nalogodavci i ubice. Tako za sada su, da kažemo, ono što možemo da dobijemo od strane i Prištine i Beograda. Tako da, nelagoda je jedna velika u principu. Te 2018. godine, 16. januara, dakle, pošto nisam imala priliku sa tobom o tome da razgovaram, kako pamtiš taj dan? Pa počeo je, bio sam u Beogradu, radio sam u firmi, u drugoj firmi onda. Počeo je sasvim normalno, kao svaki drugi poslovan dan. Probudio se, krenuo na posao i već odrađivao neke stvari na poslu. Kad sam onda negde, sad ne mogu ni ja detalja baš da se setim, ali mislim da me majka zvala, pošto nisam imao vremena, da ja inače retko kad je čitam novine i onda ne pratim uopšte portale i sve to. Majka me zvala i obavestila me šta se desilo. Eto, to je, da kažem, ukratko. I koja je bila tvoja prva reakcija? Pa, iskreno, prva reakcija je bila, računao sam da je dovoljno jak. Samo sam se plašao da nije pogođen u glavu. Računao sam to kao nešto što možda bude fatalno, sve ostalo me nije toliko zabrinjavalo. To je u tom trenutku kada si čuo da je pucano, još uvijek nisi znao? Da, naravno nisam dobio informaciju da je podlegao ranama. Otprilike ni majka nije znala, jer u tom momentu je on bio u operacionoj sali. I kako saznaješ nakon toga da je podlegao povredama i kako je sve to izgledalo? Pa, već smo se čuli, porodica se skupila, stric, tetka, braća, sestre. I onda smo već dogovorili se, krenuli otprilike. Već je bilo ono, šta god da se desilo, mi smo već kretali za Mitrovicu, eto tako. Ali u tom nekom spremanju je već bilo sigurno da je otac podlegao ranama. I ti odlaziš u Mitrovicu nakon toga, kako je sve to izgledalo, šta si u stvari osjećao, da li si mogu uopšte, koje su tvoje osjećanja bilo u tom trenutku? Ma, osjećanja su podjednaka, kogod izgubi roditelja ili sebi bliskog, podjednaka, jedna praznina u momentu, prosto ne prihvatate tu istinu, tako ja mislim da je tako od svih. Nelogično vam je da se to desilo. Da li si mogao da naslutiš da će se tako nešto desiti s obzirom na to šta je sve usledilo? Isto na početku si rekao, računao sam da je jak, da neće. Da li si mogao tako nešto uopšte da naslutiš? Pa,
U principu, da. Čuvao nas, imam dosta nekih informacija da ne brinemo mi kao porodica, jel? I imalo je svega, mislim. Prosto imala je i još ranije podmetanje bombe pod službeni auto, paljenje jednog auta, kancelarije. Znači, svega je tu bilo. Ali nekako, sve su bile to metode zastrašivanja. Čak možda nismo ni mnogo komentarisali o tome, otprilike, kad bi se sastali, pričali bi o nekim drugim temama. Ili on to nije želao, pa je onda to, da kažem, preskako i nisam nikad dolazio do neke informacije šta se stvarno dešava. A naravno da ono što sam ja imao uvid u sve to, naravno da sam očekivao da se to neće desiti, prosto neverovatno je. Neverovatno. Kada, dakle, onog dana, ja sećam se toga, naravno, bila sam u Mitrovici kada je, nekako pamtimo tu kolonu u Kosovskoj Mitrovici koja je ispratila Olivera. Kako je tebi izgledala, ti si bio u toj koloni, kako je tebi izgledala Mitrovica tog dana, dakle, kada je ispraćala nekoga ko je jedan od, da kažem, najistaknutijih ljudi sa severa Kosova? Pa, ja mislim da od tog dana Mitrovica više ne liči na sebe uopšte. Nije ličila ni malo pre toga, ali Mitrovica se od tog dana promenila. Prosto, valjda je tim činom su mnogi ljudi shvatili više da je žive. Tako da je to postao crna vilajet. Kako bi ti opisao tu atmosferu? Kako je to? Pa, mislim, ljudi su već uveliko počeli i možda su i pre toga razmišljali, ali to je neki bio moment kad su ljudi rešili da se isele iz Mitrovice. I oni koji su nešto pričali, oni su utihnuli u principu. Jako retko više govori glasno dole bilo šta, a da nije, da se ne slaže sa nekom politikom tamo. Tako da, prosto zamrlo je. Eto, to je najprostije rečeno. Nema više niko, svi ćute, svi nešto, ali to je to. Upravo to glasno govorenje, dakle, glasno izgovaranje nekih stvari je bilo svojstveno tvom ocu i nekako znamo kako je sve to izgledalo. On je javno, dakle, nije se ustručavao da javno i hrabro govori o nekim političkim temama. Međutim, šta je ono što je razgovarao sa porodicom? Kako ga ti pamtiš? Pa, mi smo imali, naravno, razne tema. Prosto, nikad to nije bila, niti se nametala neka određena tema. Tako da, stvarno su nam bile razne teme. Od političkih, ekonomskih, do, ne znam, nekih porodičnih ili problema oko nekih drugih stvari, sitnijih, tako da, Nismo se, pošto sam ja pretežno bio u Beogradu u to vreme, ili duži vremenski period sam već u Beogradu, on je bio u Mitrovici, s vremena na vreme dolazi u Beograd i naravno proveo dobar deo u zatvoru, pa u tim odlacima nekako uvek smo nalazili da pričamo o raznim temama. Mislim, nismo imali ništa konkretno, ništa čime bi se baš samo bavili. A kako si gledao na to njegovo političko angažovanje? Da li je tebe nekad plašilo, dakle, sve to što se dešavalo, da li si se nekad uplašio da se tvom ocu tako nešto dešava i da na kraju krajeva, da li si se ti osjećao ugrožen? Ne, nisam mislio, stvarno nisam mislio da će nešto ovako da se dogodi. Što se tiče njegovog angažovanja, naravno, on je to gurao neku svoju priču, nije to bilo ništa megalomanski, kako bi rekao, on je na kraju samo hteo da sredi malo Mitrovicu, da uredi, da kažemo, taj prostor koji je bio svakojak, samo nije ličio na grad. Eto, to je to. A da li su... Iz tako nekih sitnih želja, da kažemo, nisam očekivao, to se nije ranije dešavalo, realno.
Bar ja mislim da nije. A šta ti on govorio kada, kažeš, imao je neke ideje za Mitrovicu? Kako to misliš da je on video Mitrovicu? Pa naravno, on je to i objavljivo. To je bio program njegove predizborne kampanje. Tako da, da ne pričamo sad o tome baš, ali imao je, prosto imao želju da, da je uredi, jer čini mi se da je tu moglo da se, ovaj, da se dovede, da prosto i ljudi imaju želju da, da ostanu, da ne gledaju samo kako će da, da pobegnu negde dalje. Na koji način ćeš ti obeležiti, dakle, tu treću godišnjicu 16. januara, na koji način će porodica Ivanović obeležiti tu godišnjicu? Gde ćeš ti biti? Pa, bit ćemo, naravno, na groblju, porodično, sa prijateljima koji su tu, eto, verovatno će biti i ove godine, kao i prethodne dve. I onda porodično ćemo negde sesti i opet prisećati se nekih stvari. I kako izgledaju ti razgovori sa porodicom? Na koji način ga se sećate? Šta je ono o čemu pričate u tim trenucima? Pa, i tu su naravno teme razne, ovaj, opet vezane za neki njegov karakter koji je bio, za neke dogodopštine. Ne razlikujemo se puno od drugih porodica. Ono što sam iskreno razmišljala da li da te pitam, ali svakako je i to negde predmet raznih medijskih natpisa. Da li je porodica Ivanović na neki način podeljena nakon svega toga što se izdešavalo i da li ti imaš kontakt sa svojim bratom Bogdanom? S vremena na vreme. S vremena na vreme nije taj kontakt preveliki, ajde, o njemu se brine majka, tako da mali on još porašće. Doduše nije više ni mali, ali, ovaj, kažem, s vremena na vreme. Ali bit će to, družit ćemo se mi još, ima vremena. Rekao si da nemaš nadu da će istraga nekako dati neki rezultat. Šta bi tebi lično značilo? Šta bi voleo da znaš? Šta bi da na neki način umirilo porodicu, da tako kažem? Naravno, to je i očigledno da stvarno naznaka nema o pomeranju bilo čega. Mislim, prosto je tako. Žao mi je što je tako. Ne znam u čemu je problem. Mislim, to već verovatno pitanje za pravosudne organe u Beogradu i u Prištini, ali ovaj, ja vidim da se to ništa ne pomera, da se to samo vrti u krug. U principu mnogo bi značilo, to bi bio jedan veliki, malo je reći kamen, mislim, nalaženje ubice i nalogodavca ne bi vratilo njega. Ali bi mnogo značilo. Bila bi satisfakcija porodice, u to sam siguran. Gde misliš da je, kažeš, to je pitanje za pravosudne organe, ali da li imaš utisak da neko nešto skriva, da ne želi, da jednostavno imali smo brojne najave da će to biti brzo rešeno i su više godina prošlo da se baš ništa, da kažem, ne pomeri sa mrtve tačke. Da li vidiš negde? Naravno. U početku su čak imali neke sastanke, koordinacione sastanke, da kažemo, između policijskih uprava, ja mislim, Prištine i Beograda, i to su možda održali, ako me pamćenje dobro služi, dva ili tri sastanka. I na tim sastancima se nisu delile adekvatne informacije, ne adekvatne, nego čini mi se da se ni na tim sastancima nisu delile informacije koje bi mogle da pomognu rešavanju. Posle toga ja nisam ni čuo da se iko sastao više i da... Pogotovo je to ona priča da je generalno, niti nas ko šta obaveštava, niti šta znamo. To su sve neki kanali gde ti kao preko nekog saznaješ nešto i to je to. Dakle, vi nemate dovoljne informacije? Totalno neozbiljno. Porodicu, tako reći, niko ne obaveštava, je li tako? Ne. I kao što si rekao, svakako da čak i ukoliko bi istraga bila rešena, to neće vratiti Olivera Ivanovića, dakle, vama, porodici, ali na koji način ćete, da tako kažem, šta će vam ostati u nekom sećanju i kako ćete ga pamtiti?
Pa pamtit će ga onako kakav je bio, otprilike. Kakav je on bio za tebe? Bio je otac. Bio je brat, bio je neko ko naravno uvek mogao da sasluša, da da savjet, da se i druži, da se i šali. Da li je taj odnos bio prerastao na nivo drugarstva, da tako kažem, s obzirom na... Ne, nije. Makar kod nas uvek znalo. Uvek je postojao taj odnos, konkretno u ovom slučaju, sin i otac, ali znalo se ipak da je on otac. Tako da, drugarstvo, da, umili smo se, šalimo i da se, ne znam, šetamo negde zajedno, čak i treniramo, ali uvijek se ipak znalo kad on je bio taj koji je donosio odluke na kraju. I da li je ostalo nešto, da kažem, nedorečeno, nekako kad ostane ta praznina, da li je ostalo nešto što si možda želeo da mu kažeš, a nisi mogao, ili je prosto nešto ostalo da možda si želeo da uradite, a zbog toga niste? Kao što sam otprilike na početku pomenuo, kad tako neko naprasno izgubi nekog, uvek ostaje nedorečen. Tako da ima mnogo stvari koje bi mu rekao još kasnije, ali to je to. Nikola, mnogo ti hvala na ovom razgovoru. Hvala vam. Bio je to Nikola Ivanović, sin ubijenog srpskog političara sa Kosova, Olivera Ivanovića.